Dobro jutro želimo našim koleginicama, naravno i slušaocima, i spremni smo da čujemo šta će se slušati od 9 do 13 sati. Dobro jutro želimo i mi vama. Da. Jovana će prva, da, dobro jutro. Dobro jutro i gledaocima jutarnjeg programa. Dobro jutro od Bilje, a sa televizije su nam dobro jutro poželele Senka i Mira, da kažemo našim slušalcima. Jovana, ti si se razbudila? Ja sam se razbudila ovde, da, evo već treći sat mog buđenja ovako u programu. To su slušalci svakako primetili. Jesu, sigurno. Tako razbuđene, nekako ćemo ih onda još uvijek zainteresovati da budu sa nama na 97,7 MHz. I evo ja ću negdje izdvojiti šta je ono što će obojiti prepodnevni program od 9 do 13 časova, pa evo izdvajam i jednu interesantnu i zanimljivu, pa zašto ne i motivišuću priču za srednjoškolce Svetionika znanja, i to već šesta generacija. Reč je o konkursu koji je upravo namenjen srednjoškolcima. O čemu je reč? Dakle, reč je o tome da vidimo na koji način su srednjoškolci motivisani da učestvuju u kreiranju uslova u svojoj zajednici. Dakle, na konkursu postoje određene ideje kojima bi oni, dakle, svakako izašli ili aplicirali. Ideje koje su usko vezane za poboljšanje, kao što rekoh, uslova u svojoj sredini. Konkurs je otvoren do 25. juna i negde asocijacija za afirmaciju kulture iz Beograda upravo šestu godinu realizuje ovaj konkurs i izuzetno su zadovoljni idejama srednjoškolaca. Nama je svakako interesantno da vidimo o kakvim idejama je reč, šta to srednjoškolci nude svojoj zajednici, svojoj lokalnoj sredini, kako bi je poboljšali i kako bi se oni na kraju krajeva osjećali prijatnije za mlade. O omladinskom aktivizmu, dakle, mnogo toga povlači ova priča u povodom u 10 časova i 10 minuta. Evo, izdvojit ćemo i od Sektora Plus. Danas četvrtkom opšta praksa i negde akcenat stavljamo na plastičnu hirurgiju, ali ne onu popularnu, kada je reč o rekonstrukciji ili uvećanju grudi ili usana. Ovoga puta o plastičnoj hirurgiji, odnosno operacijama koje spasavaju život, drugim rečima. Načinu lečenja, oporavku i tako dalje. Znači, to je u opštoj praksi u 12 časova i 10 minuta. Naravno, tu je i kultura, odnosno najava našeg soslovija, ekonomija, ekologija, sve ono što bi trebalo da upotpuni 4 sata našeg programa. Mnogo tema. Meni za sad ovo što si navela najzanimljivije je ipak ovaj svetionik znanja, zato što generacije najbolje znaju šta njima treba. Tako i sad je. Ako je neko mlad srednjoškolac, oni nemaju priliku da odlučuju o nekim stvarima, a zapravo znaju šta je ono što njima najviše treba, i nije sad vreme kako smo išli u srednju školu, pa kao znamo šta je tad trebalo promeniti, sad ima neke druge stvari, druga su vremena. Ali treba to sve uokviriti u jednu ideju, ali kažu da ideje nedostaje, već je reč o samoj realizaciji. Znači, zamislite jednog tinejdžera, srednjoškolca koji zna šta bi, ali treba znati i umeti kako realizovati. E, onda tu stupaju upravo volonteri iz Asocijacije za afirmaciju kulturu kao mentori koji im negde pomažu i usmeravaju, i negde mislim da je to dobar put ka daljoj njihovoj angažovanosti u samoj sredini pa i u društvu. Sjajna prilika, da, baš da. Tako i za njih, ali i za celokupno tako društvo. Tako je, da. To je. Eto, toliko od najave, može tako? Toliko. Toliko za sada. Samo da zainteresujemo, da zagrebemo vašu zainteresovanost. I pažnju, naravno. I pažnju. Imate sve. Imate sve. Još kad se tako lepo nasmete obe, kako da ih ne... Gledali bi ih i tek ćemo da ih slušamo. Glasovi su više nego za slušanje. Da. Zato slušamo naš radio. Hvala. Radio 87,7 MHz, prepodnevni program do 13 časova.